komentar je da. Sad, da ti je top. A što nisi rekla? A trebao sam ja da mi kaže. Nego ne mogu da se... A jebo, te mogu da se... Rekla, devojko, sad si rekla, ti si iskompleksirana, razumeš, ja sam ti rekao da si loš čovjek već sam ti to objasnio i rekao ti 100 puta jebote. To cijela kuća vidiš, šta je s tobom? Tvoja, jesam, šta je problem? Šta je problem? Evo i ti si meni bubicu, pokidala, kaznite. Pokidala si mi bubicu, kaznite, šta je problem? Nek me kazne za šminku, ja sam ih hteo, pa ja da nisam hteo da me kazne, ja ti ne bih slomio. Znam, zato ću ja te biti... Normalno ću, brate, da te povredim tamo i hoćeš li da te slomim sve ono tamo. Budiš mi pipula, majicu, nećeš imati čime se našminkaš, veruj mi. Jer mene boli kurac, nema šta da provjeravam. Ako su izbuženi, ja ću ti sve slomiti, to moraš da znaš. I izmazat ću te celom šminku. Ti ne možeš da skapiraš dok ja sam spreman da idem. Ja sam spreman da izađem i sa minusom. Ali me neće neko drkati ovdje, to moraš da znaš. Pa nećeš me diskvalifikovati. Ja tebe neću dirati u životu. Pa jesi ti meni prišao sad ili ja tebe? Ja sam tebe... Ja tebe ne vidim te, bre, čoveče. Ja sam tebe pokrila kao čovek. Ja te ne vidim, bre. Ne vidim te. Pa hvala što si me pokrila posle 100 pokrivanja mog prema tebe. Ti si meni samo... Juče dok si imala temperaturu i dok sam ti ja spremao i da pojedeš i da popiješ... Šta si mi spremio i sve što... Pa evo, čoveče, pa ljudi vide vamo, bre. Šta imam ja s tom da se raspravljam? Ne, nego ti ideš i ulizuješ se, a vidjet ćeš. Kome se, bre, ulizujem, ja se ovdje nikom ne ulizujem. Ulizujem. Ja se ovdje ne raspravljam, znaš i sama iz kog razloga. Nisam se raspravljao ni pre tebe, neću nikad sam ušao u vezu s ovom. To što si zaratila s ljudima, sama vodi svoje ratove, bre. Ma nisam zaratila, nisam. To što vređaš ljudima, porodice, pa te najstrašnije vređaju, ja da ustajem na to i da se svađam zbog tebe, ne pada mi na pamet. Ne vređam ja nikom. Ne pada mi na pamet, pa vređaš od svog dečka porodicu. Ne, hoćeš da mi kažeš da ti ne vređaš od drugih ljudi. Kad od svog dečka vređaš porodicu, od ovih drugih ljudi, ne moram i da pričam da li im vređaš ili ne. Marko, gađala si... Ne moram i da pričam da li im vređaš ili ne. Biće klip. Veruj mi, pa normalno će biti, da li će biti klip ili neće, mene boli baš ovo. Ljudi napolju su vidjeli zbog... Zato što su vidjeli, smeju ti se, veruj mi. Smeju ti zato što ti lažeš i izmišljaš, kako ti nije jasno. Pa mene za drugari ovdje na ovdje dana iskrenik, jel tako? Ili nju? Ja sam, bre, ovdje najiskreniji, bre, čoveče. To što su ona iskompleksirala i juče pustila priču neke gluposti kao o muderi ovaj koji ćuti i te neke fore, pusti te fore, bre, kao zalačenje kurca meni, kao naš, za stolom. Ne može biti druga priča, brati, jer smo mi prepuni gneva. To je to. Prepuni smo gneva i nata jedan drugom. Ne može to da bude nikad u životu više kao što je bilo. Ne može. Ni ovdje, ni napolju. Pa ne može, bre, Majo, šta je s tom? Neću sebe više da zavaravam, kapiraš? Proći će, veruj mi, proći će, brate, i ta pitanja, ta što će dobijati s njom jedno isto, naš ono što će dobijati, to će sve proći, ja ću ostati, vrati, i otići svojoj kući kao što i hoću, bre. Pa nisam ja došao da se raspravljam, da neko isprovocira da se zadužim. Ja se ne svađam. Znaš, ja se ne svađam, znači ja stvari te, kad me neko vređe, to ja rešavam na drugačiji način. Rešavam tako što ja pustim i neko kaže, mama ti kuro, to sam nju pustio. Zašto mi devojka? Nema ništa. Zato je i slomljena šminka. Da. Pa šta ću ja da puštam da mi govori neko da mi mama ovo, da mi vređa, ovo sam mi kaže otac ti nasilnik, ono, izmišljotine priče. Ovdje moraš pustiti. Udara najniže moguće. Pa to sam iskreno. Zato što je loš čovjek i pokvarena osoba. To se riješi drugačije, mislim, kako da ti kažem. Loš je čovjek, brate. 100 puta sam bolji čovjek od nje. 100 puta. A bude se ovako ponašala, bude, umjesto odustane da kaže lepo, ako bude neka pitanja i to, dokaže.